Pre nego što počnemo, ne zaboravite da se subscribe-ujete na naš kanal i kliknete na zvonce kako bi dobijali najnovije informacije iz kripto sveta. Dokazano je da je airdrop jedan od najboljih prilika za kripto profit, posebno u bear marketu. Ako ste propustili Aptos, ne brinite, iskopali smo nekoliko odličnih prilika za vas koje mogu da vrede nekoliko hiljada dolara i hajde da pogledamo jedan od njih. Shardium je platforma pametnih ugovora na Ethereum virtualnoj mašini. Svaka decentralizovana aplikacija koja radi na Ethereum virtualnoj mašini može da radi na Shardiumu. Kao što možete pretpostaviti iz imena, sharding je deo njihovog tehničkog skupa kako bi transakcije bile brže i kako bi bili niski troškovi. Ako ste pratili prelazak ETH na Proof of Stake, onda znate da je sharding budućnost, kao što je Vitalik rekao nekoliko puta. Sad ćemo pričati o tome kako da konkurišete za airdrop. Prva stvar koju treba da uradite je da dodate networku MetaMask 1.6 i 2.0. Nama izbacuje grešku zato što smo to već odradili. Kada ste to uradili, potrebno je da zatražite test coina. Za to će vam trebati Twitter nalog. Kada ste to sve obavili, treba da testirate sljedeće aplikacije. Prve dve aplikacije često ne rade kao nama za vrijeme snimanja, ali budite uporni. I naglašavamo da se prve dve aplikacije testiraju sa verzijom 1.6. A druge dve aplikacije su NFT Mint i testiraju se sa verzijom 2.0 i uvek rade. Ukoliko budete imali nekih problema, slobodno pišite u komentarima, a mi ćemo se potruditi da vam odgovorimo u najkraćem roku. To bi bilo to za ovaj video, ukoliko vam se svidio, lupite like i subscribe.